Evo se trenutno drugi dan na Goču, jutro 8 sati, odavno su već na nogama, kiša je padala prethodnu noć, sada se smirila, inače smo u lovu na gljive, prvi ulov moj, jedan vrganj, tako, idemo dalje, trenutno je to. Posle par metara, dva vrganja, gdje ćemo dalje da obiđemo. Inače, problem što se tiče gljiva i vrganja, znači što sad non stop ima kiše. Bukvalno gljive pečurke raspadaju zbog veće kiše. On s momčetom sa Draganom, koji ih uči malo i ostalom bilju koji se nalazi u okolini, poput medveđe šape, našli smo nekog divljeg luka, slez, ima tako još podosta onog sad trenutno setim. Inače, momci uživaju, oduševljeni su planinom, zelenilom, obiljem vode, tako, vidjet ćemo. Kasnije ćemo snimati kad bude bio ovaj večernji bivak, kako ćemo urediti sve ostalo. Kako prilič, ako stignemo snimam, pošto recimo imali smo grmljavi nevreme, tada se mobilni telefoni gase, ja snimam sve trenutno mobilnim telefonom. Kameru nisam ponio, ali čisto da dočaramo koliko toliko jedan deo događanja. Pitanje zato se kreće ovako malo van staze. Dobro, mora. Mora. Momci, kako vam je? Odlično. Odakle si ti? Iz Kule. Iz Kule. Do levog, znate, one s leve strane. Kula također. Kula. Da, volaki vrh. Beograd, da. Tako je. Kako se sviđa planina i ovo do sada? Pa dobro je. Kiša nam pomaže da uživamo još više. Inače smo ovako u pokretu, prikupljaju se i gljive i ostalo, hrana, dopuna. Znači imamo četiri momka koji su tu prvi put. Dva su malo mlađa i krenuli su baš na pravo preživljavanje. Prvi put, ni vreće, ni ćebe, ni cijerat, imaju jedno šatsko krilo za njih dvojicu, ali ćemo im malo pomoći. Pošto su kišne noći i kišni dani, krećemo se između pauza, kada kiša ne pada. Noć se gadno pljuštalo. Čizme se još suše, duše nisu mokre unutra, od polja jesu. Sve je blatnjavo, lagano se hoda da bi se izbjegle tako neke povrede. Uganuće, isklidnuće, ovdje imamo ovaj sad šumski put kojim se kreće, znači čim se malo skrene sa strane, prođete, ako nemate kamašne ili Gore-Tex pantalone, mokrište i sva voda se sliva, bukvalno ne niz nogavice, nego niz nogu u čizme. Laki nam je rekao da je bolje u šatori da mi to kažemo. Ali nije. Dobro, imao je momak s jednim šatorom, a ovi ostali su svi divlji. Ležajevi, urađeni, pokaži tapacirung, digni. Evo. Tapacirano, lepo. Tapacirung. Tako. Dugačka paralelna vatra. Dugačka paralelna džoka. Tako isto je ovdje i kod nas. Tapacirano. Imali smo sad jedno nevreme i kišu. Evo ga, drug, levi. Pravi moškarci. Imaju i vreću. Imaju, evo, da se vidi. Ali pohvala, ovi mladi momci su došli i bez vreće i bez ćebeta, bez ičega. Napravi survival. Ovaj momak što tamo leži je upalio vatru iz prve varnicom po kiši. To je za pohvalu. To je za pohvalu. Omladinac na Titovom putu. Da li će da uhvati bljeskanje?
čuju se kišne kapi kako dobuju. Znači momci opušteno, a? Nema frke. Sviđa vam se, priznajte. Naravno da vam se sviđa. Kad bi doveli neki Gorane, još malo više da pošume. Svim, evo, spremamo ovde klopu. I vatre prejaka. I te vidim u oči. Proći će. Pomo vrganje, sunčanice i divlju papriku. Paradajz. Paradajz. Divlji, naš, nađen u prirodi. Naravno. Ovo što nije li ovaj greve nas. Naš mi spane da ima žutno. Levi drži predavanja, spane, uz literaturu. Pa, planjec. Pa, ovo, pa, ovo. Ali ti kad kreneš po ovim opisima, ove, da čitaš... Mom ti još živi, jedu med. Da. Našli su med u jednom drvetu. Iterali. Pčele. Razlučite sad. Dobro. Ovde je noćas bila, znači, dugačka vatra koja je grejala, kasnije je krenulo da pljušti, pa se vatra ugasila velikog pljuska. Jeste ostali suvi u zaklonu? Jel dobar zaklon? Kreveti, udobni, tapacirani, odlično. Ovde smo smešteni ja i Đole. Pogledaj. Digni. Digni posteljinu. Tapacerung. Beauty. Tapacerung, da se vidi. Znači, izolacija od zemlje. A ima 25 cm sigurno. Udobnije od bilo kako kreveta. Prečka koja služi da se ne prerunemo u toku sna. Će radi ispod nas zbog smole. Inače, služila kad je bio pljusak, digli smo krajeve i vezali ovako i kiša nije pljuštala na unutra. Tu su smešteni, tu je sve. Klopa. Glavni alat. Šumu. I ovo stoje ovako, znaš, znači nije kao negde skrivena pozadnje, ja, kao kad sam vidio, daj. Momci, kako vama bilo noćas? Vi imate vreće. Ludo i nezaboravno. Vi imate vreće. Mi smo kao. Niđo. Predivno u šatoru. Dobro. Svači izbor. E, ajmo sad, ovako. Čovjek je bio tu prisutan, pomagao je maksimalno, pošto imao šator. I reci, šta je lakše, poneti šator od 2 kile ili nositi sekiru od kilo i raditi 3 sata za ovakav jedan zaklon? Bolje je poneti šator od 2 kile. Ali nije samo sekira od kilogram, ili više, nego je tu i tirada od kilogram, tu je užad. Tako je. Težak fizički posao za pripremu. A šator 10 minuta. Skloništa, jer kao što vidite, zbog velike vlage i kiše koja je padala, morali smo da odignemo skloništa. Možete vidjeti... Leževi, sad smo malo pre prikazali tapacerung i sve, znači nema ležanja na zemlji. Tako da ovo nije bilo baš gusenice, samo... Gusenice, nije bilo samo prosto, prostrpti vreću ili već momci koji su spavali bez vreće. Kao ja, Đole i ova dva momka hrabra iz Kule. Nego su... Sjebe. Inače, momci, evo sad treba uskoro da pune 18 godina, najhrabriji. Da, da. Znači, najminimalniji oprem imaju ovdje od svih nas, iskreno. Jest, jest. Yes. Najminimalniji. To je duh. To je duh. Spirit. Zaslanjeno. I šta još? Vetar menja pravac. Vetar menja pravac. Kiša s jedne strane, kiša druge. Ali, šta je bitno? Vatra se ugasila po velikom pljusku. Ali ni jedan zaklon nije promočen, niko nije bio mokar u zaklonu. Da. To je najbitnije. Jutrošnja temperatura, kad je svanulo, kad je ogrelo sunce, bila je koliko? 16 stepeni. 16 stepeni. Mi bez vreće. Noćas, znači ne krijemo, realno je bilo. Kad je kiša stala, u 3 sata smo ja i Lazar ustali, otišli i prikupili još suvih drva po mraku, jer je imalo ovih mrtvih stabala. I založili vatru jutro do 6 i gorela dugačka vatra, evo i sad još uvek gori.
i to je grejalo jedan i drugi zaklon. Ovi imaju vreće. Ovi ima šator. Ali ova dva su najbitnije zaklone. Ovo može i grom da pogodi. Interesantno isto da pokažemo oni bez vreće kakav su zaklon napravili za razliku od nas. Mi smo napravili baš klasično ležaj da smo poduprli poprečno sa... Ja se pitam gde su ono drvo za ogrev. Lopove jedan. Mi na lačilom stavili ispod sebe. Neće čovjek grančice. Paprat. To je šala. Paprat. Nije to tako bilo, ali je dobro. Pa vidiš što može se iskoristiti za... Gde su mladi, tu je šala. Mi smo spavali na tome jer imamo vreće, nije nam potrebna neka prevelika izolacija, u stvari nije nam potrebna izolacija uopšte, za razliku od njih koji su morali na debelom sloju granja da spavaju zbog očuvanja toplote. A čije je udobnije? Ne znam. Nisam probao. Gde je udobnije ležati? Na ovom prirodnom dušeku ili na granju debelom? Ne znam, nisam ja odavde. Ti ne znaš ništa. Ne razumem. Pustit ćemo ga večeras da... Ne, neka lomi kičmu. E, pustit ćemo ga da se samo obraduje. Dobro. Posle idemo gde? Po vodu. Gljive? Gljive, naravno. Od biljaka isto šta prikupimo. Ja pokušam da nađem... Aj sad, pošto snimam, reci šta smo sve prikupili, šta je bilo i od gljiva i od biljaka, korenja. Smo prikupili, našli smo jednu sunčanicu. Laki je naša, evo, pokazuje mi. Našli smo razne vrganjače. Našli smo... Puhare? Beše, da, puhare. Puhare smo našli. Našli smo na jednom mjestu bukovače, nešto malo lisičarki i bilo još dosta nama nepoznatih gljiva koje, eto, zadržat ćemo se na tome da su nepoznate. Inače, pošto je vlažno i toplo... Ima malo dosta... se brže i raspadaju. Jeste, da. Od velike kiše. Dosta gljiva ima. Ali ove jestive su i nama poznate u manjinskom broju, tako da danas nadamo se da ćemo biti uspešni sa tom potrebom. Koren, Solomonov pečat. Da, od biljaka smo našli Solomonov pečat, koprive ima dosta. Ima medveđe šape. Medveđe šape. Neki ostaci malina, kupine još nisu zrele, šta smo našli još? Zečja soca. Melj na jednom mestu, evo zečje soce ima ovde u neposrednoj blizini kampa. Joj, ne znam, svašta smo videli, ne mogu se sad ovog trenutka setiti svega. A, da, bilo je. Biće još. Biće danas malo ozbiljnijeg prikupljenja, pa ćemo videti. Brezova kora uvek u pripravnosti, uvek se skuplja gde ima. Za potpalu vatre. To mi je poklonio Laki. To je moja sresna breza oko. Čuvaj, treba će ti. Da. Jesi mi dobar? Evo ovde, u toku treninga preživljavanja. Momcima sam pokazao kako se izrađuje proces, znači izrade futrole od kore drveta breze, znači funkcionalna futrola koja može se nosi na pojas oko vrata, pošto snimam jednom rukom. Futrola ima, znači, urađen i insert od drveta gde ne može da sečivo mrde levo desno, i pošto je ovo duže, kao što vidite, od sečiva, kada udari u taj drveni graničnik ne može da prođe kroz koru. Evo ga. Može. Klik. Znači, ima solidnu retenziju. Tako da, pored ishrane, izrade zaklona, paljenja vatre, momci imaju malo kreativne radionice, kažu u trenucima pauze,
Evo. Momci rade male kašike. Samo pomoći noža i žara. I žara. Napreduje pa polako. Evo. Nemanja, ti si iz Kraljeva, da, tako? Da, iz Kraljeva. Studiraš u Novom Sadu. Da. Kako ti se sviđa ovde? Najbolje. Mislim, nisam negde drugde bio, ali ovo je stvarno opušteno i dobra ekipa, dosta se nauči. Priroda. Jel se isplatilo doći, malo, pomučiti se? 100%. I sledeći put. 100%. I svaki put. Mižo, ti? Fenomenalno, dolazim ponovo, lepo iskustvo, nova znanja. Ne znam da li sam samo rekao koliko se vremena utrošilo. To smo sinoć na prethodnom snimku, ono kad smo pričali o šateru. Aha. Tako da, ovaj... Ali vredi znati. Vredi znati. Naravno. Vredi znati. Svaki. I probati, i probati. Izolacija, udobno poput svakog dušeka, ograda da se ne prevrnete, zaštita od vetra, kiša pištala, znači niko nije bio mokar, natopljen, iako nije bilo vatre, jer to je bitno. Su posle ponovo upalili vatru. I to je to. Momci malo popravili, dorađuju. Su dva mlada momka iz Kule. Znači, zaštita od vetra, to će mi ovamo kasnije isto stavimo. Refugee camp. Beš brle. Beš ti. Večernji kamp, da vam se ne vidi mrak, ovde dečaci spavaju, zaklonu, i to otkriveni koliko je toplo, kod nas isto otvoreno, dugačka vatra, velika, drva spremljena. Noć je loše snimak, ali... Sat je 23.15, subota. Nema zime. Improvizovana pištaljka. Odnađene konzerve bačene u šumi od pila. Sad kao bačen. Nisi? Požarni kod drvljevnika. To je, to je. Da se sve zagasi. Ulevi u svom moldu. Ovo je zaklon gde sam ja spavao. Ostavljamo krevetić.
nosi ga kuku. Pazi, krevet napravljen tako da je portable. Ajde dva jaka da pokažu smisao ovog kreveta. Kako može se pomeri. Ajde, može i četiri. Smisao ovog kreveta je da može se pomera i prilagođava zaklonu, ćeradi i svemu. Znači nije zakovan za zemlju, nego sve uvezano. I bukvalno može, evo kao što vidite, može da se, može se prenese na, na drugi kraj. Kao pul svoju kućicu. Tako je, kao rikša. A konstrukcija ostaje cijela. I sve sklop je uvezan samo jednim parčetom parakorda. Na svim tačkama jednim čvorom koji drži, koji drži sve. Krevet poput opruge. Inače kamp zbog vremena, vremenskih prilika nije bio pokretni. Napravili smo stacionarni kamp jer smo našli, da kažem, odgovarajuće resurse za boravak i da bismo odradili neke druge stvari da ne bi kamp bio puko planinarenje i samo bivakovanje. Ako kamp se rastura, vatra se gasi i uskoro krećemo u nove popede. Momci! I nove! Yeah. Zadovoljni? Da. Odlično. Je li svaki dan bilo nešto novo se nauči? Naravno. Od jutros, od jutros do malo pre? Čvorovi. Bilo da se nauči, ja? Bilo. Čvorovi, pištajte. Ponovo, hoćemo ponovo. Biće. Ja, momcima sam pokazivao način izrade kanapa, pletenje od koprive. Ovdje imamo sigurno strukova. To sad ovdje trenutno smo našli kod kolibe na Jelencu. Mala pauza, predah. Momci svako je učio kako da plete, kako da napravi nastavak, znači dodatak, tehniku pletenja, tako raznorazne aktivnosti se dešavaju, učenje u hodu, obuka u hodu, korisne stvari koje mogu da posluže uvek.